Ede, ste ljudi, dobro šli nazad u 101 smrti Đole Fula. Tako nešto, ovo puta ću da zovem 102 puta. Ne veze, to je ta fora. Nastavljamo ljudi ovu mapu, zato što dosta vas mi isprozivalo kako Đole varaš, ali ovo puta nećemo uopšte koristimo varanje. Ako ne znamo, onda ne znam, pokušavat ću neki pola sata dok ne prođem, ali. Proći ćemo obuta sve. Okej, ja mislim smo na 7. nivou, nisam siguran, ali. Nešto sam se malo zezio i vidio sam što treba da radim. Znači, prva stvar, ima ovaj neki dropper, to je dispenser koji ispalja ove blokove, tako da verovatno trebam da gurnem blok skroz vamo da bi upao ovde, ali to sve ću raditi tako da upajem tu. Ali ništa nije uradilo, tako da, ne znam što dalje treba se radi. Aha, ovo može gura. A, okej. Fail. A čekaj, samo trebamo da bi stvari. Ha, nemoj da postavim. Da, moram da ga bacim, tačno, na ono, možda. Fail. Ja, ovo sam se sad zaglavila, čekaj, opa. Fail. Moram pogodim, ajde. Boom, koliko je uspjeh. Au. Au, okej, uspjeli smo taj deo. A, imamo nešto ovde. Upper piece, nešto, to, lover. Aha. Aha, to je da galancija skroz vamo, čekaj, uopa. Fail, reset, reset please. Okej, ako neko nije provalio bukao, samo treba ovo da se lancira gore. Čekaj, upper, ne, a ne, aha. To i, bum, fail. Ajde, stani, stani, stani kad ti kažem. Ajde, bum, bum. Fail, reset, ajde bre, bam, bam. Fail ponovo, zašto? Reset please. Bam, bam. Ok, treba, ja mislim, treba možda ranije, čekaj, da imam koliko prvo ovde gore. Aha, ok, ajde stani, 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 stani. Ne može stane čovjek, ok. Bam, bum. Fail. Sve sa, bukvalo, možda treba bukvalo. Eto ga, aleluja. Sam uspeo. Šta sam uradio sad? Nemam, čest, aha, aha. Ok, break sand. Mogu pesak da slomim. Zašto sam ovo uradio? Zašto sam ovo uradio? Zašto sam slomio pesak? Sad imam pesak, jej. To bi bio point toga. Ej! Ej! Ne. Da, ne. Ej. Aaaa! Kapiram, kapiram, treba da mu ubije pesak. Sad treba da mu ubije pesak. Okej. Očekaj, kako da me... Kako dostarem ovdje da me ne gurne. Alo! Pesče! Pesak! Ubi me! Ubi me kad ti kažem. Aaaa! Ovdje treba da blame i sad treba da mu ubije. Boom! Boom! Eto ga! Eto ga posle 8 minuta. Rekao sam, samo što će ja ovdje seče da bude 2 minuta, 3. Jer je mnogo teško! Aj, ne možete verati ljudi, koliko ovo sve teško, evo ga, level 8, konačno, okej. Šta piše ovde? 4 melon seeds for 1 snow block. 1 melon seed for 2 snow block, šta? Okej. Put your item in dropper and a bot to trade. 1 item frame for... For šta? For šta? Okej, imamo ovo. I pokupili smo njega. Dobro, verovatno može još da se stvara. Nisam siguran. Imamo pik, može iron ore i stone može uništiti. Znači stone može da uništiti. Imamo god iron ore. Okej. Imamo sad barem nešto. Okej, šta treba, šta biš sad ovde? To je reset, one cobblestone i jedan njen stick. Okej, ubacimo njen cobblestone. Dobit ću njen stick. Aha, okej. A šta piše kao jedan, nema negdje iron. Item frame. Dobro, to sam skontao, a gdje mogu koristim iron? Aha. Aha. A šta tu treba? 4 melon seeds for 1 snow block. Okej, ja mogu dobijem šta piće, mogu da ispečem metal. A sad ću uradimo to. Možda to rešenje, čekaj. Još jedan kablo sam ću ubacimo tu. I bum. Okej, imamo dva šta piće. I s ova dva, da će ovo biti dovoljno da si ispečao, ne bih rekao. Jap, neće biti dovoljno, neće biti to dovoljno uopšte, ali bit će se jedan. Imamo reći još da bi ispekao ovaj ostatak, okej, kapiram ja sve ovo. Znači, bum bum, i sad bum, bum,
To je to, dva štapića. Idemo dalje. Ajde, samo što radim sa metalom. To je još bolje pitanje. Znači, 4 emelian seed for one for snow block. Dobro, snow block. One melon seed for two snow block. One item frame for... For šta? Šta? For šta? Bukvalo ne govori ništa. Možete da napravim item frame. Ali ne mogu napravim item frame, zato što nemam... imam patof na ovaj. Ej, šta je bilo? Okej, a ovo radi ništa? Radiš je nešto? Nope, ovo ništa ne radi. I šta je ovo? Kako ovo možda postoji? Put your item in dropper in a button to trade. Znam, skopirao sam i to probam. Jedan cobblestone, jednako i jedan stick. Okej, 4 melon seed for one snow... A šta će mi snow block? Okej, ali to je melon seed. Dakle, meni melon seed. Mogu robim pa... Low melon seed. Stone i iron ore, dobro. Kako mogu pokupim ovo? Kako mogu pokupim ovo? I zašto ima ručko ovdje? Možda ima neki tani čest ispod? Ne, nema, laže igra. Laže igra, šta treba radim? Šta li treba radim, rekotam? Please, help, Zabao sam skroz, šta kaže ovdje? Use diamond pickaxe to mine stone and iron ore. Ok, trade 4 cobblestone for sticks, then smelt iron ore. Ok, to smo reći. Craft shears with iron and right click on the pumpkin. We'll get 4 melon seeds. Šta? Šta? Ako... Napravim shears. To je melon seeds? Gdje ja mogu sad postavim ovo? Gdje ja postavim sad očekaj, mogu samo ovako. Ne. Znači ja sam pogrešio ovo na početku! Evo ništa ovo. Je! Može se resetu. E, okej, resetalo se sve. Znači sad smo skontali. Daj mi to tu. Pokupimo malo kamena. Daj mi malo metala. E, bar samo znamo dotle. Ako je to. Ne znam kako će dobiti melon seed od toga, lady. Cepnemo ovo ovdje display, ovdje nam treba čije, 3 komada. Bum, imamo sad štapići! Štapići! Kod mene, svi kod mene, bum! Okej, ovo se ispeče. I rekao je desni klik, ali tako, nisam ja lud. Rekao je samo desni klik na pumpkin. Na pumpkin! Čekaj. You'll get 4 melon seeds, jump on the farmland and get more seeds. Šta? Right click on the pump. A sad ću probati to, sad ću mi još odim zesi. Nek' on tam da ćemo dobiti od toga, lajde. Kao da to nisu melon seeds, jel' tako? Više melon seeds, ali ovo su pumpkin. Ovo je pumpkin. Sam ja možda lud? Sam ja lud? Me neko od zesi. Sad ću mi još ime zesi. Znači ovako, on kaže ovo. I onda, bam. Evo, dobili smo 4 komada. Ja neko da uništim ovo. Najde bre, dobijemo to. Okej. I sad... Bam? Šta? Šta, oči možda... Možda trebam 4 da stavim. Možda je to bila fora. NIŠTA NE DOBIJAM! Evo ga! Blok of iron, tako, da, blok of iron. Sad imam blok od irona, jej, što sam radim s njim. Jer item frame, one balance, čekaj, mogu još napun. Evo ga, sad drugi. Aha, can be placed on blok of iron. Eww, i sad napravim sneška. Ali tako? Okej, od onog snega šta god je napravio sam grudbe i sad trebam da samo da pogodim ovo čudo tamo. Boom, da dobijemo item frame. Da item frame postavimo tu, kliknemo dugme. Aha, dobili smo ovo viter ružu šagu daje i nju postavimo ovdje. I ona nas polako ubije, to je to, to je ta logika. Koliko vam se komplikovan i teško, ne mogu da verujem. Au, bukvalo ne možeš da pređeš bez hintova, to što je mnogo teško, mnogo teško, ok, šta je ovo? Na ledu smo.
Dobro, e da, mogu da prođem ovdje zato što je 1.14 verzija. Imamo picaljku, lur, dobro. Pufferfish. Pufferfish. Šta će meni pufferfish? Zašto nam skočim ovdje? Mogu, nego sam noob. Šta radim sa picaljkom bre? Koga ja da pecam to? Haba! Nope. Nope, to nije rješenje. Mogu se vratim? Vrlovatno. Okej, preskočimo ovaj deo. E sad ovdje ima... aha, ovaj guide, okej. One draw code for one. A ja mogu da slomim ovo. Gdje piše one draw? Code. One draw code. Šta? One draw code. Šta? A šta ima ovdje skroz? Šta tražiš ovdje? If there is no stand, press this. Okej, imamo stand ovdje, dobro. Čekaj, ja ako sam uradim ovo... Zad ne mogu ovako sada da pecam. Možda nisam trebao ovdje uradim, ali nema veze. E, raw code! E, to je teo! To je ovo htjelo, one raw for one... A ne piše šta! Za jedno dugme, pen can be placed on gold! Idemo na zlato! Samo mi se zeznio, nema veze. Još uvijek imamo pokušam. Okej. Postavimo to tu, BOOM! A bili smo pufferfish, ehe. Okej, šta radim sad sa pufferfishom? Može po... A pa pufferfish možemo ubiti, ali tako? Sam ja lud, sam ja lud. Ja baš ubijem, ej! Pufferfish! Pufferfish, ja tebe valim, pufferfish, ne! Ne pufferfish! Okej, ovo nije bilo togo teško, konačno neki normalan nivo. Throw the on the ground and then press the plate for an iron. Ej. Okej, imamo chest ovdje, čekaj chest, imamo metala. Dark oak log. Mogu oak log da cepnem s ovim, okej, imamo... Metal? Se izbacuje šta? Zašto? Treba još metala mi da. Nope, imam 7 metala. Mogu napraviti pantaloni. Ha, ovo mogu slavim. Dobro, ali šta radim sad s ovim? Što sam skočio tako visoko, alo? Alo, imam super skok! Ui! Jedan red mushroom za jedne leathers? Okej. Treba neko da napravimo leather. Mislim, mogu da pokupim ga izgleda. Okej. Dođi imamo leather. Boom! Boom! A ne, kako sam i uspio da slavim ovo uopšte? Nekad ja, ne, malo možda varam, nisam siguran. Ali, ovo je bilo ovdje valjda. Throw on the ground and press the plate for an iron. Mislim ja dobio nikakav iron odavde. Ne veze, a možda treba minecart da se napravi. To je jedna logičnu ideju koju imam. Da se možda minecart napravi. Ali kako bi ga... Aha! Boom! I boom! I boom! I evo je ona tu! I ona će polako sad umre, ili ne? Ali nemam shears... Imam dovoljno za shears! Oh jeboj! To je to! Ok, daj mi to. Daj mi sada, daj mi, boom, to, taj vam, te merdine, taj, ja sam genij, nema tu šta, nema niko koji je pametniji od mene, ok, boom, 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 još dva, irona, zašto, čemu ovo sve, zašto sam dobio još dva irona, alo, alo, koja je ova laž u pitanju? Pa ja smo ovo mogli i bez. Mogu samo da skočim. Dakle mi je veliki skok bre. Okej. Živamo, bum bum bum, kofica, bum. Popijemo ovo. I sad možemo da skačemo do smrti kako hoćemo. Wop, bum, samo dva srca. Wop, bum, još dva srca. Jao, koliko. Koliko mučno, bum. Još healthy, idemo, idemo dole, i boom, i posljednji par, idemo posljednji par, to je to, eto, uspjeli smo nekako 11 nivo teg, brate, a, imamo light ovdje, i imamo iron, dobro, samo jedan creeper i piston pušteš, da, aha, okej,
mačka ovdje iz Rimiju, da metala, šta? Ja sam njegu pokupim oni metal tamo, okej. A ovdje, šta? Aha! Ovdje je fora da... Prođim skroz vamo! Da mi pokupio je metal! Samo šta će mi ovaj metal, nemam pojma. Okej, imamo i ovo. Možda se zezno, nisam siguran. Šta je, koji je pojent sve ovo? Koji je... Mobi me creeperu sam. A, lansiraj na mačku! Aha! Koja je fora, brate, ovdje? Ja, fora se zaglavi creeper sa mačkom. Viš da ne mogući. Je li to fora? E, imam i ovdje neki dispenser. Ovdje dispenser ne radi ništa, ko je ovo pit? Ne kontam. Ne kontam šta treba se raditi. Zašto? Mora. Sve. Aha, da ne bi mačka vidjela creepera. Da ne bi creeper vidio mačku. A problem je što on mnogo sporo se vidi. To se ono brzo nestane. I sad mi je otišao jedan metalni blok. I zašto ima ovo ovdje, ovo vatra? Ne kontam pola stvari što se dešava. Ali nije video, zašto me lažete? Sam još nekada, da mi još nekada creeper. Brate, maco. Maco, praviš probleme, šta kaže ovdje guide? Šta kaže guide? Ja moram, treba pomoći guide uvijek, jer guide može da te usmeri. Ne možeš ti pomogni, a možeš te usmeri. Equipe, lajice, kod ovo, collect 3 iron nuggets from... Aha, hopper. Dispenser, next to cat... A, čekaj, nisam pokupio još njega. Kako da pokupim? Kako da pokupim? Ne kontam! Kako pokupim me? Možda treba da poletim? Šta? Ne, nije do toga. Ne, nije do toga. Poleti dole. Da bi trebalo ja da mogu da poletim zbog ovog dima? Ne, da, nemam pojma. Reset, please. Jer pokupimo to tu, to tu. Pokupimo ovo odavde. Vidite, mnogo prostije sad. Čim ste provali da samo možda resetuješ sve iz početka? No, život je mnogo lakši. I sad bum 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 idemo a bucket. Idemo to tu. Ovo pokupio odavde. Ovo nisam skonto, zašto? Ovo da bi se ovo uništilo. Aaa, okej. Bum. To tu, idemo papira, ok, imamo sad papira. I sad dosta creeperom, brate. To, ja pa voda moram da ubijem. Dobili smo string, šta? Ok, dobro. Bum! I sad ovo treba se upali, valjda? Nadam se da je sad sve ok. Čekaj. Bum! To je to! To je to, creeperu! Creeper, umri! To je to. Aleluj. A, jedna maca, vrate. Jedna maca, izvini maca, nisam hteo! Creeper je kriv! Creeper je uvijek kriv! Odakle mi sad 5 gunpowdera? Trebali smo jedan! A, bili smo jedan, se ja nisam siguran kako se ovo pravi uopšte. O, nope. Aleluja! Kako ti iskoristio ovo? Au. Kako ti iskoristio ovo da radi? Tako je! Tako je, eto ga, aleluja! Aleluja! Ok, radit će mi još 12 i neću više pošto. Ne znam ništa... O, brate, ovo je bilo kod je preteško. Ovo izgleda ko... Ne znam ja šta, brate. Ja pokupit ću sve. Kad mi prestane... Can be placed on stone button. Šta? Guest here and I'll end there in blaze road. Don't hesitate, craft whatever it may work. Predajem se, ne mogu više, glave boli ljudi! Glave boli od ovoga, ne mogu više ubijem kod čovek! Bam. Ljudi, nadam se da ste uživali kako, da gledate kako se ja mučim. Ostavite like, ostavite komentar i ljudi, vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao!